Ljubomiru Kostiću fotelja se ljulja. Iako u njegovoj stranci kažu da neko ko ima toliko funkcije više neće biti njihov predlog za direktora tržnice, Kostić tvrdi da su to samo nagađanja o kojima ne zna ništa. Pa ne znam kad je odlučivano i da šta konkretno mislite. Nema veze, navodno, to navodno je sinoć u vašoj stranci odlučeno da vi ne budete kandidat. Pa dobro, opet kažem to u stranku. Ne bi da pričamo. Da li imate informacije iz svoje stranke? Pa dobro, sada ja kažem u stranku. Vi opet me pitate li imam informacije. U stranci je saznaje B92 odlučeno da na konkursu za direktora javnih preduzeća koji bi trebalo da bude otvoren za 10 dana, Kostić nikako ne bude njihov kandidat. On je ipak uveren da se to neće dogoditi. Nažalost, vas sam stavio nekoliko od vas na te fotelje koji propadaju, a moja jeste sigurna. Kostić je pozvao medije da javnosti, kako kaže, predstavi uspehe u svom petomesečnom mandatu. To su velike uštede, veći prihodi do 30%, a da bi, kaže, došlo do ozdravljenja tržnice, mora da se nastavi sa takvim radom. Sve navode da on neće ipak imati prilike da kao direktor obavlja taj posao, stalno odbacuje. Evo i kad smo ušli u preduzeće i radnici su usput o tome pričali, ne moguće da vi niste čuli. Koji radnik je to pričao? U Kostićevoj demokratskoj stranci Srbije nisu hteli pred kamere, ali nisu se međutim ni smejali. Zvanično obrazloženje jeste da će biti zamenjen zbog više od 20 funkcija koje obavlja kao stečajni upravnik u različitim preduzećima, a nezvanično neki od njegovih najbližih saradnika u tržnici dobijali su veliki novac pored plata. Njega bi trebalo da na ovoj funkciji zameni Radovan Milojević, takođe član demokratske stranke Srbije.